Predrag Radosavljev je dugogodišnji ribolovac koji je maštao o ulovu svog života, a on se dogodio. Somo od preko 100 kila upecao iz čamca na štap 100 gramac, iako je za ovako velike ribe potrebna mnogo ozbiljnija oprema. Na peto ili šesto bacanje sam ga dobio. Varalica je bila ova glavinjara. Tu sam ga dobio, udario mi je strašno, znači udarac je bio strahovit. I krenuo je nizvodno, ja sam ga upalio motor, stigao sam ga, došao sam iznad njega i onda je tu počela borba, počelo je divljanje. I onda sam tu imao velik problem, ušao mi u taj kanap, počeo je da mi se mrsi oko kanapa, srećom nekako, ostao sam miran, staložen. Uzeo sam kanap, pa sam isprebacivo preko strune i oslobodio sam se. I tu sam se pustio i počela voda ponovo da nas nosi, počeo da pumpa opet, da divlja. I tu su ovi momci što rade ovde na ovom brodu, na bageru, došli su sa čamcem, videli su da imam veliku muku sa ribom, došli su da mi pomognu. Zajednička akcija dala je rezultat. Mi ovde radimo, inače i videli smo da je čovjek u problemu, da je velika riba u pitanju, prileti smo u pomoć, uspešno je bilo to, dramatično, delimično da kažem, ali ipak somo 100 kila retko se viđa i za nas je doživljaj za njega posebno. Znači, sportski, na štap, na strunu koja je tako deluje slabašna, ali ipak malo srećom, malo veštinom, da ne kažem više veštinom, ali opet hvala Bogu, on je završio u čamcu. Dramatično je bilo, na kuku nam se bio, otkačio jednom, drugi put, treći put smo ga tek uspeli u čamac da ga ubacimo teškom mukom. Inače, Predrag se godinama takmiči u ribolovu i osvojio je prvo mesto na Zlatnoj bućki u Kanjiži 2015. A ekipno je postigao najveći uspeh na takmičenju u Zvorniku gde je sa prijateljima iz Šarana osvojio takođe prvo mesto u lovu soma bućkom.